Hvala predsedavajući. Pa evo, kažem da to, da se vi ne stidite tog prefiksa srpski, vi bi ga stavili ovaj naslov zakon. I nazvali bi snage bezbednosti u Srbiji srpske snage bezbednosti. Ali iz nekog razloga to ne može da prođe. Ministar se lepo upecao na tu dilemu koju smo mi postavili u ovom amandmanskom dualitetu, kao što i reč bežite u standardnom srpskom književnom jeziku može da se izgovara na dva načina, ali vi ćete valjda naučiti profesora književnosti i srpskog jezika kako se šta izgovara, pošto vi bolje znate od mene. Ali to samo govori koliko ste neozbiljni. Dakle, mi smo ponudili gospodinu ministru dve varijante kako da se dopuni ovaj naslov. Jedna je da se kaže pripadnici snaga bezbednosti Republike Srbije i da se tako izbegne reč srpski. I drugu varijantu, a to je ovaj moj amandman, da se kaže pripadnika srpskih snaga bezbednosti. I vidite kako se lepo ministar upecao i opredelio za ovu komotniju i lakšu varijantu. Odmah prihvata amandman snage bezbednosti Republike Srbije. Samo da ne budu srpske snage bezbednosti. Jer ko zna, možda će ga zvati neki ambasador, možda će mu Latinka Perović napisati kolumnu u nekom dnevnom listu, možda će Sonja Licht izbegavati da se u buduće druži sa Srpskom naprednom strankom, možda neće dobiti nagradu neku za najevropljane, možda iz bilo kog drugog razloga će se uvrediti neki od vedeta jugoslovenskog komunističkog nasleđa kojeg su pune naše političke organizacije. Dakle, gospodine ministre, ja ne vidim razlog ako se vi ne stidite da srpske snage bezbednosti nazovete srpske snage bezbednosti, a ne snage bezbednosti Republike Srbije. Znači, i dalje je ovo srpski problem. I sad građani gledaju ovo i tačno vide kako naprednjaci vrdaju. Oni su kao patriote, ali ako da se kaže srpske snage bezbednosti, to kao malo prejako je, naljutit će se neko od naših zapadnih partnera. A nek se naljute.